Vučić tvrdi po istraživanjima SNS ima prednost nad opozicijom i u Beogradu. Nastup Vučića na Pinku, zloupotreba položaja, funkcionerska kampanja. Plan za borbu protiv korupcije i ispunjenje zahteva sa protesta opozicija kampanju krenula iz Niša, koji zakoni nisu stigli na red zbog izbora. Dve trećine mladih spremno da glasa i to su samo neki od naslova koje analiziramo ovog jutra s Ivanom Rokvić iz Narodnog pokreta Srbije i Dobricom Veselinovićem iz Zeleno-levog fronta. Dobro jutro i dobro mi došli ovog nedeljnog prohladnog jutra i hajde odmah da krenemo i sa prvim naslovom. Nova.rs donosi tekst. Vučić tvrdi po istraživanjima SNS ima prednost nad opozicijom i u Beogradu. Naime, predsjednik Srbije rekao je juče tokom gostovanja na televiziji Pink da po istraživanjima vlast ima prednost nad opozicijom i u Beogradu za razliku od pre 5 meseci. I to je istraživanje na koje se poziva predsjednik. I evo, ajde, Dobrice, vama da vas pitam kako gledate na ovu Vučićevu izjavu i istraživanje. Poredio je to trenutak sada i pre 5 meseci. Upravo smo imali i priču iz Niša o anketiranju, pa ne znam sad da li je to možda to istraživanje. Pa ne znam šta priča gospodin Vučić, ja njega ne gledam. Mislim da to, kako bih rekao, nije ni važno, jer ljudi treba da pogledaju u sebe, u svoj novčanik, kako izgleda njihova zgrada, kako izgleda njihov kraj, vide šta se dešava sa javnim prevozom, vide da se u Beogradu ništa ozbiljno ne dešava i da se decenijski problemi ne rešavaju i to je glavni pokazatelj. A zanimljivo mi je kada on to kaže da je i pre nekoliko meseci tvrdio da je opozicija u padu, pa sad govori da ipak to nije bilo tačno, nego sad je on kao nešto uspeo. Mislim da ankete koje sam ja imao prilike da vidim pokazuju konstantan pad poverenja i Aleksandra Vučića i Srpske napredne stranke. Taj pad u Beogradu je evidentniji nego u drugim delovima naše zemlje, ali i tamo je evidentan. I pokazuju rast poverenja opoziciji, pogotovo kad je opozicija objavila ujedinjenje u koaliciju Srbija protiv nasilja. Ono što vidimo na ulici jeste da ljudi su to dobro primili. Vidimo, tako bih rekao, kad idemo od vrata do vrata da je prijem super, vidimo na štandovima da ljudi više prilaze opoziciji kad se onako cela stane nego kad SNS napravi one svoje batinaše, okruži nešto, oni tu pokušavaju da uvedu neku konfuziju, ali to im ne radi, tako da sam ja pun nade i optimizma za nastupajuću kampanju i 17. Sad vidimo, Ivana, da li ste vi puni nade i optimizma? I sad kada je govori upravo o ovom istraživanju, predsjednik je rekao da je pre 5 meseci opozicija u Beogradu bila u prednosti za 10 indeksnih poena. Kako je kazao, sada su iza nas. I sad evo, podsjetio nas je i Dobrica na to šta je govorio pre predsjednik. Da li vas je iznenadilo to, eto, kao ide priznanje predsjednika da je opozicija bila ispred vladajuće stranke, ali da su se sada vlast povratila i da su ispred opozicije? Kakva poruka se šalje biračima sa pričom o indeksnim poenima? Ja ne znam da li ikoga može da iznenadi bilo šta što dolazi od strane predsjednika Vučića. Znate, meni ovo delo je kao jedna ozbiljna priprema za izbornu krađu. I to je ono što oni rade već decenijama, oni su se u tome izveštili, njima je to, oni su najbolji u tome, njihovo je da kradu, nama je da se izborimo, na nama je da prosto moramo da nađemo način da se izborimo protiv svega, svih tih makinacija kojima se bave. Znate, prvo imamo kod njih fantomske birače, onda imamo kapilarne glasove, onda imamo vozove iz Bugarske, pa imamo autobus iz Republike Srpske. I mi se stalno borimo sa nekim problemima na biračkim mestima, sa biračkim spiskovima i mi smo se navikli već na to i prosto znamo sa kim imamo posla. I sad kad ste već kod toga, da vas pitam, da li ste vi spremni za tu borbu? Apsolutno. Da li će opozicija ujedinjeno kontrolisati izbore? Imali smo Miloš Jovanović iz Nade je pozvao da, koliko god se sada razlikovali, ne razlikovali, da zajedno budete... Tako je, mi ćemo imati po 2 kontrolora na apsolutno svakom biračkom mestu. I to je u dogovoru cela opozicija. Tako je, tako je. I oni će biti prisutni od početka otvaranja biračkog mesta do samog zatvaranja, da mogu da kontrolišu sami izborni proces, da mogu da ukažu na sve neregularnosti i da onda to kasnije eventualno procesuiramo nadležnim institucijama. Kada kažete 2 kontrolora, mislite na celu Srbiju?
Tako je. Na SNS na Beogradu. Samo da dodam nešto oko toga. Dosta ima oko toga, kako se zove. I mislim da se te poruke dosta i od strane vlasti šalju da bi uneli nekakvu nejasnoću i nesigurnost ka biračima opozicije, pogotovo sa tim masovnim naseljavanjima. Tu ima dve stvari koje bi ja sam stvarno podcrtao i mislim da je važno da ljudi o tome razmisle šta govorim. Ako vlast prijavi 100.000 birača, da kažemo da je to neka želja da bi se preovladalo u Beogradu, ta količina ljudi koji ulazi u Beograd za dan glasanja ne može da prođe neprimenjeno. To su stotine autobusa. Neprimenjeno. Stotine autobusa, jutro još nisam na to. Stotine autobusa koji dovoze to prosto, kako bi rekao, vidjet ćete na ulici da kolone ljudi ulazi i tamo nešto glasa. Znači, to se tako neće desiti. Druga varijanta je da pokušaju da ubace nekakav višak listića i glasova, a da ljudi ne glasaju. A to opet neće proći, zašto, kao što je rekla koleginica, mi u ovom trenutku, samo kao Zeleno-levi front, imamo 2000 birača i kontrolora, od kojih je 1300 u Beogradu obučeno, prošli su nekoliko izbornih ciklusa, znaju šta rade. Cela opozicija će sigurno pokriti sva biračka mesta. U Beogradu prošli put nije bilo krađe baš zbog toga. Rezultat je bio takav i posle se napravila ova većina ne zbog glasova, nego zbog političkoj kupovine i kombinacije posle izbora. Možda kažemo ovog jutra da zvanična opozicija, cela, desna, leva, centralna, da ima dogovor, zajedno kontrolišu izbore na teritoriji cele Srbije. Apsolutno, pa taj ti dogovor između timova već postoje i te, kako bih rekao, tehnička koordinacija je tu. Pa da, nema toga... Mi već uveliko obučavamo ljude da šta treba da rade na biračkim mestima, šta rade kontrolori, na koji način se bore sa svim što mi očekujemo. A da li mi teško bilo da nađete kontrolore van Beograda? Hajde negde u Beogradu. Znamo i prošli put kako je bilo, ali da li je vam, ne znam, u nekom mestu, u Prijepolju, na primer, u tim manjim mestima, da li je teško bilo naći ljude ili poslati ljude? Pa nije, znate kako, ljudima je već dosta svega ovoga. Mislim, jednostavno svi žele da se uključe na neki način na koji god mogu, kako bi se sprečile više mahinacije na izborima. Jer izborni procesi kod nas u katastrofalnom stanju, upravo zbog toga šta SNS radi. Eto, kad smo već kod toga šta se radi tokom predizborne kampanje, ono što je već očigledno jeste taj odnos prema SPS-u u određenim medijima. Sad, kako vi to čitate kao takođe učesnici izbora? Da li to može da nam nagovesti nešto? Pa ja bih rekla da nije baš sjajna situacija u toj koaliciji. Pa, gledajući šta se dešava, ja malo iznutra kako to izgleda u Gradskoj skupštini grada Beograda i ovom privremenom organu, očigledno je da to nije, kako bih rekao, sjajno i da je to jedan brak iz interesa. Ono što ja želim da poručim i možda potencijalnim biračima Socijalističke partije Srbije je da ako žele stvarnu promenu, i biračima Srpske napredne stranke koji možda ne žele da glasaju za opoziciju nego naginju Socijalističkoj partiji Srbije, da opet pogledaju to šta se zapravo desilo u gradu i u Srbiji proteklih 10 godina i koji su to strukturalni, sistemski problemi rešeni i zašto nisu. I mislim da tu leži odgovor u tome da li treba nastaviti ovaj status quo koji živimo već 10 godina ili treba nešto menjati. Ja mislim da je vreme za promenu, mislim da je Beograd spreman za promenu i Srbija protiv nasilja je ta promena. I sad hajde da nastavimo sa drugim naslovom. Novi magazin prenosi ono što je rekao gospodin Prvanović jutro, mislim, agenciji Beta. Nastup Vučića na Pinku, zloupotreba položaja, funkcionerska kampanja. Član nadzornog odbora za izbornu kampanju Slobodan Prvanović ocenio je da je jučerašnji nastup predsednika na televiziji Pink bio zloupotreba položaja i pozvao nadzorni odbor da od Vrhovnog javnog tužilaštva traži da pokrene postupak radi ustanovljivanja krivične odgovornosti šefa države. Sad, Ivana, da li očekujete uopšte bilo kakvu reakciju nadzornog odbora? Podsjetiću, gospodin Prvanović kaže jednom nedeljno se sastaju, iako su bili zahtjev da to bude dva puta nedeljno i po potrebi još više. I čemu onda, ako ne očekujete, čemu onda nadzorni odbor? Pa evo sad se ovde ponovo vraćamo na onu situaciju ko ovo radi. Znači, opet se, da mi živimo u jednoj normalnoj državi i da je ovde jedan normalan sistem, mi ne bi imali uopšte ovakvu situaciju, prosto imali bi predsednika koji je predsednik svih građana Republike
Republike Srbije ne bi imali čoveka koji apsolutno pokušava da zloupotrebi svako svoje gostovanje u svakoj emisiji za stranačku kampanju. On je čak u tom gostovanju u kome sada pričamo, on je završio svoje gostovanje sa sloganom liste. Znači to jednostavno, da li će, znamo i sami da neće doći ni do kakvog procesa, da Vrhovno javno tužilaštvo sigurno neće pokrenuti nikakav proces vezano za zloupotrebu položaja. Evo recimo primjer za to, ja ću podsjetiti gledaoce, je bila afera u rušenja u Sava Mali, da tako? Predsjednik Vučić je rekao kako je došlo iz vrha gradske vlasti je došao zahtev za to, međutim, do dana današnjeg niko za to nije odgovarao. Tako da ne verujem mi da će za ovo. Znate šta je ovde isto jedna stvar koja je tužna za nas sve koji živimo u Srbiji? Što ovakve poruke i ovakve izjave koje dolaze od njega prave ogromno razjedinjavanje i prave podelu među nama. Nama bi trebao predsjednik, kada se obraća kroz takva neka obraćanja, trebalo bi da u stvari pošalje poruku gde se mi treba da se ujedinimo, treba da budemo složeni. Kad smo već kod tih slanja poruke, ovo je 250, možda 260 obraćanje. Do 300. Sad vidjet ćemo koliko će biti do kraja godine, ali Dobrice, kome se, na koga najviše utiču ova obraćanja? Ako je već, ako je to, na primjer, ako su to građani koji glasaju za Srpsku naprednu stranku, pa sve su već čuli pre 2-3 dana. Šta se postiže, na primjer, kada ste razmišljali kao neki marketinjski stručnjak, čime opravdavate, na primjer, ova gostovanja? Mogu bi da razmišljam kao politikolog, ali i ponekad se ubacim u tu, da kažem, analitičarsku fazu. Razumete li? Znate šta, SNS prosto kao organizacija nema da ponudi dovoljno dobre kadrove, ti ljudi su jasno korumpirani, jasno imaju hiljadu nekih afere i Aleksandar Vučić pokušava da rejting SNS-a koji je u padu, a njegov je isto, kako bi rekao, rejting veći od stranačkog, da to nadomesti. Jer gledajte, vi u gradu Beogradu jasno imate Aleksandra Šapića, bivšeg gradonačelnika, kao neko ko tu pokušava opet to da bude. Ali on, nema ga nigde, kako bi rekao, lista se zove Aleksandar Vučić. Koliko je to suludo? Zato što jasno da rejting Vučića je veći od ovih rejtinga. Oni ne smeju da isture svoje ljude, i vi ste videli tu kampanju, da on radi kampanju. Ko su kandidati za narodne poslanike da oni nose? Ko su kandidati za premijere? Ko je kandidat za gradonačelnika? Zašto se on ne pojavlja? Dobro, video sam ruku na srce, jutros tek prvi neki predizborni spot vladajuće stranke i tu smo videli predsjednika Skupštine Srbije, gospodina Orlića i buduću poslanicu, verovatno SNS-a, Tatjanu Macuru. Da li vam je negde glasno to odsustvo predizbornih spotova, pa ni bilborda nema ko ranije godina po gradu. Kod nas nema predizbornih spotova zbog naše fair odluke da ne emitujemo spotove ni jedne političke stranke iz poznatih razloga, ali nema ih na drugim televizijama. Ali sad kad kažete, rekli ste bilbordi i evo sad šta se promenilo, pre neki dan na privremenom organu gde smo imali sednicu, je doneta odluka, pošto SNS i SPS imaju većinu, da grad Beograd, pazite sad, da grad Beograd kao jedinica lokalne samouprave, privremeni organ u nekom tu sad tehničkom mandatu koji treba te stvari da funkcionisanje grada dovede do sledeće uprave normalno, odlučuje da potrebno troši milion evra za zakup bilborda za reklamiranje gradskih projekata, od kojih pola tog iznosa je do decembra. I šta oni sad rade? Oni prevazilaze to da nemaju i da im pada rejting tako što ulažu svu moguću, i to je ovo o čemu pričamo, funkcionarska kampanja. Milion evra. Milion evra, 90 miliona dinara, 90 i nešto miliona dinara za zakup bilborda kod Alme Kvatru za reklamiranje gradskih projekata, od kojih je pola tog iznosa namenjeno se potroši do kraja godine. Znači, šta je ideja? Da oni reklamiraju gradske projekte, da ljudi to povezuju sa SNS-om. I da zauzmu bilbord. I da zauzmu bilbord. Šta to govori? Funkcionarska kampanja je nešto u čemu se oni osjećaju prirodno. Oni ne žele, oni ne veruju da je demokratska, poštena i fer utakmica nešto što pogoduje čitavom društvu. Tu je glavna razlika između nas. Mi verujemo da je u redu da svi imaju svoje mišljenje, da ga iznesu pred građane, pred jednake uslove i da onda građani informisano donose odluke o tome gde će živjeti u budućnosti.
Sad, Ivana, šta je vama najneobičnije u ovoj kampanji? To primetili smo to i odsustvo i spotova, odsustvo i bilborda, pa negde i teme. Čini nam se da pričamo poslednja dva dana samo o stadionima i otvaranju stadiona. Zaječar, Leskovac, onda najavljeni su Niš i Kragujevac, ukoliko ne grešim. Pa meni je strah, meni to nekako najviše bode oči. Deluje mi da sve što rade, rade iz straha jer nikada nisu bili bliže padu. To, kroz čitavu njihovu kampanju, prvo je toliko prljava ova kampanja da se ovo do sada još nikad nije videlo. A s druge strane, ako pogledate svako gostovanje predsednika Vučića, koje sad malo pre smo rekli koristi kao stranačku kampanju, u svakoj njegovoj poruci, narativ je takav da vi vidite da sve što govori, govori iz straha. Da, i sad ono što je takođe u ovoj kampanji interesantno, hajde da kažem, jesu te društvene mreže. Predsednik i ministar Siniša Mali otvorili su naloge na TikToku. I sad to može nekome da bude zabavno ili smešno ili ne, ali opet TikTok je mesto gde mnogi mladi upravo provode vremena. Kako, evo na primjer, gledate upravo na taj način aktivacije nekog glasačkog dela? Pa ja mislim da ne biraju sredstva i sad su počeli da se obraćaju i toj nekoj najmlađoj populaciji kako bi samo na bilo koji način uspeli da dođu do što više. Opet se vraćamo na onaj strah od malo pre. A dobro, ali da li to treba negde i pozdraviti, pošto ta publika jeste na TikToku. Dosta, na primjer, uđete u gradski prevoz, vidjet ćete mlade ljude koji ne čitaju portale, već listaju vide na TikToku. Jasno, jasno. To je jedan kanal gde se prenosi poruka. Ono što mislim da zaboravljamo je jedna je forma, drugo je suština. I ja želim da kažem da što se tiče Zeleno-levog fronta, a mislim da govorim u ime koalicije Srbija protiv nasilja, a vezano za mlade, postoje tri ključna izazova i problema koja u tim da li je video smešniji ili manje smešan prolaze, a to je kako je rešenje za stambenu krizu, pogotovo za mlade ljude. Mi smo i u Skupštini grada Beograda govorili o tome kada su stanovi toliko porasli da ljudi i studenti nisu mogli da dolaze u Beograd. A kako mladi da čuju to što ste vi govorili u Skupštini? Pa mi imamo sve te povne, mi, kako bih rekao, ne bežimo od tehnologije, da pače, imamo sve moguće kanale i to je sad jedan ozbiljan posao, od Threadsa do TikToka, zapretite nas tu, ali stambena kriza, kako ljudi mogu da dođu u Beograd pod jedan, u Beogradu ostanu i tu zasnivaju svoju porodicu, svoj dom, kada su cene stanova tolike da vi sa prosečnom platom ne možete da sanjate o tome da ne da kupite stan, nego i da ga iznajmite u Beogradu. Mi smo predložili intenzivnu stanogradnju, fond stanova u gradskom vlasništvu je veliki, s njima se ništa zapravo ne radi, oni stoje, tako propadaju ili se prodaju na tržištu, onda se cena opet povećava. Dva, kakav je odgovor na klimatsku krizu i kakve se odluke donose u ime onih koji će zapravo živeti posledice klimatske krize, a to su mladi. I po tri, šta se dešava sa tim da naše obrazovanje bude bolje, dostupnije za mlade? To je pitanje studiranja i školarine koje su sad, znate kolike su, te ljudi uzimaju kredite da bi im deca išla na školovanje. To je za mene apsolutno neprihvatljivo i to je nešto što mora da se promeni u budućnosti. I četvrta stvar je ova stvar sa inflacijom i ogromnim cenama, gde vi sad nemate prosto, kako bi rekao, osnovne životne namirnice. Morate da birate i kupujete na bodove i gledate šta je na sniženju, zato što je sve toliko skupo da je prosto neizdrživo. E i sad ćemo pričati upravo u onome što je startovalo u petak, a to je i zvanična kampanja vaše liste. Južne vesti, plan za borbu protiv korupcije, ispunjenje zahteva sa protesta. Opozicija kampanju krenula iz Niša, koalicija Srbije protiv nasilja, zvaničnu predizbornu kampanju startovala iz Niša. Zbog čega, Ivana, Niš i baš 17. novembar, ukoliko ne grešim? Pa, nama je podjednako važan bilo koji grad. To što je krenulo iz Niša nema veze. Mislim, jednostavno, nema veze sa Suljeverijem, ali koliko nam je važan Niš, toliko nam je važan i Beograd, toliko nam je važna Subotica. Mi ćemo doći bukvalno do svakog grada u Srbiji. Ako treba, zakucat ćemo na svaka vrata, jer to je jedini način da mi možemo da dođemo do građana.
Nakon je Niša, usledio je Leskovac. Šta kažu vašim... Danas je Smederevo. Danas je Smederevo. Šta kažu ljudi vašim kolegama na terenu? Mislite građani? Građani, da. Pa ništa, oduševljeni su. Mislim, ne mogu nigde da nas čuju, sem ako nas ne vide negde na terenu i koliko tu ne popričaju sa nama. Zanima ih sve, zanimaju ih rešenja. Koje rešenja mi nudimo na aktuelne probleme? I onda dođu izbori i to oduševljenje, pa i nismo videli na prethodnim brojkama rezultatima. A ja mislim da je tu isto jedna mala kao zabuna, jer gledajte samo šta se desilo u proteklih godina i po dana. Mi smo sa, ja bih rekao, jednog izuzetno dobrog rezultata posle bojkota, opozicija koja je ostvarila i u Srbiji i u Beogradu, videli ste nova lica u parlamentu, videli ste skroz novu energiju u Skupštini grada Beograda, videli ste to da smo natjerali vlast na povlačenje, natjerali smo na ono što su govorili da se nikad neće desiti izbori, pa je bilo. Sećate na početku kako je bilo? Ne, kao to, izabrani su u Beogradu pogotovo. Imamo većinu, ljudi su rekli dajte dugoročnost, dajte 4 godine mandata. Onda smo posle godine i po dana natjerali tu, kako su govorili, stabilnu većinu da da ostavku. Natjerali smo ih na povlačenje, ujedinili smo se u Srbiju protiv nasilja i idemo na pobedu. Ja mislim da ono što smo videli na terenu, evo ja sam juče išao od vrata do vrata, to je jedna aktivnost koju mi radimo često kao Zeleno-levi front, jer time dolazimo do većeg broja građana i radimo nešto što ja mislim da je neophodno u kampanji. I dobro, zakucate na vrata, sad ću ja da budem penzioner, i on će reći, što su odgovori koje čujemo, dobro, pa meni Vučić daje penziju, meni je predsednik obezbedio i ne znam i taj dodatak na penziju ili tu pomoć, poklon, kako se već zove, mladima. Evo, prevoz mi je 50 dinara, noćni mi je besplatan. Verovatno imate i takve odgovore. Imamo, naravno, ali u zbiru, evo, možemo neku statistiku, kako se zove, vodimo je, naravno, jer pišemo na Novom Beogradu, juče u zgradi koja ima nekih 47 stanova. Ok, dosta ljudi ne bude tu, ali recimo da jedna osoba bude jasno za SNS, jedna kaže pa dobro, ne znam, još nisam odlučio za koga ću da glasam, i nekih ostatak koji je 15-ak ljudi koji otvori vrata kažu da ja glasam za opoziciju. A dobro, sad Novi Beograd vam je negde siguran teren, a šta vam kažu u Batajnici? U sredu smo, u Batajnici smo utorku, u Batajnici nam kažu da ono što smo objavili za vrtić kada je izgoreo, pre neki dan bio požar u vrtiću u Batajnici, da se deca još uvek nisu vratila i da imaju, kako se zove, mesta u drugim vrtićima i da je to vrtić koji mi inače znamo, koji je izgrađen 70. godine i dalje se greje na lož ulje. Ledine, Surčin, kada idete? Idemo stalno, ali odgovori su dobri. Ovo je bio primjer gde sam ja bio sutra i juče. Ne mogu kažem, sad na ledinama tako je... Ja pitam upravo za te opštine gde pobeđuje Srpska napredna stranka. Na prethodnim izborima je bar tako bilo, kada je reč o Beogradu. Pa nisu ledine, ledine su bile dobre. Batajnica bi se začudili šta je bio rezultat Zeleno-levog fronta, isto i cele opozicije. Dolazimo svuda. Mislim da je ovo stvarno jedna optimistična kampanja. Ukoliko ne greši. Pa onako, pogledajte malo bolje. Zavisi kako koji deo, ali u zbiru je Zemun imao jako dobar opozicioni rezultat i tu je bilo vrlo egal sa Srpskom naprednom strankom. I sad kada kažu mladi, pitali su ih iz Komsa istraživanje su napravili, to istraživanje objavio i portal Deutsche Welle, 2/3 mladih spremno da glasa i 65% ove godine spremno, što je pomak u odnosu na prošlo istraživanje za 10%, ali kada pitaju zbog čega ne veruju promene, oni kažu zato što su iste osobe na vlasti 20-30 godine i oni ne mogu da se identifikuju jer ne vide nova lica. Sad ja ovdje imam mlade osobe pored sebe, ne znam koliko je baš... Dobrica nije novo lice baš toliko u politici, ali je mlado lice i dalje, tako da može da prođe. Ali kada vi čujete ovaj komentar, vrti nam se stalno 10 istih osoba, pa i kod vas u vašoj koaliciji Srbija protiv nasilja imamo ljude za koje znamo već 30 godina. Nemojte tako, Narodni pokret Srbije je tek osnovan. Dobro, pa kažem za koaliciju celu Srbija protiv nasilja. Kako vi odgovarate kada vam kažu? Pa to je odlično što je počeo da raste taj procenat mladih koji žele da izađu na izbore i to je pokazatelj da i mladi više ne vide budućnost sa, ukoliko ova vlast ostane
da vodi ovu državu. Mislim, jedino gde može da je odvede je propast. Prema tome, meni je to poruka da će izaći i da će glasati za neke promene. Ali u svakom slučaju mislim da treba još uvek da radimo i da se obraćamo sve više mladima. Malo pre je kolega Dobrica već rekao sve ove programe za mlade koalicije Srbija protiv nasilja, gde ćemo se sve više i više obraćati mladima i mi u okviru naše stranke. Isto imamo program vezan za mlade, kako da im pomognemo da se osamostale. A da li je najteže obratiti se mladima? Negde smo naučili već, možda i nije tačno, da naši stariji sugrađani su najredovniji. Oni izlaze na izbore. Što smo stariji, više učestvujemo u tom procesu. Ja mislim da se probudila i ta svest kod mladih. Mislim da je to. Mislim da to nema nikakve veze sa TikTokom i onim od malopre. Mislim da je to neka sasvim druga ciljna grupa. Ali smatram da mladi su došli. Pogledajte i šta je bilo sve na protestima. Koliko je bilo mladih. Više bilo je više mladih nego što je drugačija situacija nego kada smo imali prošle proteste. Ali u svakom slučaju mislim da treba u još većem broju da izađu, jer ovi izbori konkretno sada moraju da budu lančana reakcija. Znači, mi moramo da pozovemo naše prijatelje, ako smo mladi i nova lica, onda mi moramo da pozovemo naše prijatelje, oni svoje, poznanike i tako da. Jedino na taj način možemo da promenimo aktualnu vlast i uz pomoć tih mladih. Da li je najteže zapravo, pa gledamo i kroz teme, na primjer, u kampanji, da li je najlakše ići na te neke sigurne teme, obraćati se starijim sugrađanima, to penzije, povećanje penzija, na to se fokusirati, jer teže je komunicirati upravo sa mladima. Pa ja bih rekao da tri su stvari glavne. Jedna je da smo se ujedinili i da je gorući problem u našem društvu nasilje. Mi smo videli i juče, na primjer, da je u 96-ici izboden jedan mladić. Mislim, u kakvom gradu želimo da živimo ako se stalno dešavaju slučajevi nasilja koji su u javnom prevozu, na ulici, u vrtićima, u školama, u medijima. To pogađa sve. Druga stvar je korupcija i kriminal. Jer ne možemo da imamo velike i dobre stvari zato što se neki mnogo bogate koji su povezani sa vladajućim strukturama i korupcija izjeda sve one dobre javne usluge koje treba da imamo. Treća stvar je inflacija i narastajuće društveno-ekonomske nejednakosti koje vi možete vidjeti na ulici. Nije normalno da imate ljude koji se hvale da kupuju stanove po kvadratu od 10.000 evra u nekom Beogradu na vodi i ljude koji ne mogu da dođu ovde da žive ili priušte svojoj porodici dom zato što je cena stanarine tolika. U Beogradu te stvari su saobraćaj, zagađenje, problemi sa zdravstvom. Vi imate sad jednu situaciju da zdravlje zuba je nešto što ljudi sebi ne mogu da priušte. To nije usluga koju možete da... Čuli smo od ministarke Danice Grujičić da je sledeće negde u planu upravo to da se poboljša, da se vrati na noge, tako da se kaže, državni stomatološki sistem. To je još jedno, već čuli smo i da će biti metro do 2020. pa se nije desilo. Čuli smo da će ljudi imati u Beogradu u 21. veku kanalizaciju, pa je nemamo. Čuli smo da funkcioniše javni prevoz, pa kako bi vam rekao, vi ne možete da uđete popodne u autobus zato što je takva gužva, a tramvaj je stariji ne od mladih, nego od nas i od mene. Više prosečna starost tramvaja u Beogradu je preko 40 godina. Tako da, Beograd je spreman za promenu. Mislim da smo pokazali svojim i institucionalnim i vaninstitucionalnim delovanjem da znamo šta radimo, da postoji stabilnost u tome da ćemo doneti tu promenu u Beogradu i da možemo da iznesemo kroz stručan tim i ljude koji nemaju mrlje u svojim karijerama, nemaju koruptivne šeme, dilove, nisu ukrali doktorate i diplome i žele da ostanu u ovom gradu da žive u budućnosti. Vidjet ćemo kako će izgledati nastavak kampanje. Ostalo je skoro tačno mesec dana, nešto manje, dva dana do izbora. Pratimo sve. Hvala vam najlepše što ste ovog jutra bili moji gosti.